Pomaže Bog, draga braćo i sestre. Vi se nalazite na kanalu Bogoslov, a moje ime je Dušan Grujić. Hteo bih da podelim danas sa vama jednu moju životnu priču, moje svedočanstvo, kako sam upoznao Boga, kako sam ga pronašao. To nije bilo lako, ja sam rođen 1982. 80. godina kada sam ja odrastao. Niti u mojoj porodici, niti u mojoj okolini nije bilo religioznih ljudi. Nismo slavili slavu, otac se izjašnjavao kao ateista, dok majka je bila onako vernika, ali više nominalno, i deda pokojni. Međutim, meni je i to kao detetu bilo dovoljno, što se makar neko i nominalno izjašnjavao kao vernik. Ja tada nisam razumeo te finese i tako dalje. Pa čak i otac je govorio da je ateista, ali više u šali. Onako, on je bio vedar čovjek, šaljivdžija, pozitivan, pun neke pozitivne energije. Tako da ja sam i kroz njega svojom dečačkom dušom gledao i upoznao Boga. Iako je to ovako malo paradoks sada, ali tako je bilo. Moj prvi neki ovako razmišljanja dublja na temu života, posle smrti, smisla života, je bilo kada mi je umrla prabaka, ona je živala sa nama. Umrla je 90. kad sam ja imao 8 godina. Ja sam tada imao jedan san da se njena duša, to je u stvari njen lik, ja sam to zamišljao kao ona, da se zaglavila u nekakvu živu ogradu. U našem komšiluku tamo imali smo preko puta nas neku živu ogradu. Ja sam nju video kako je tako nešto sklopčana tu i zaglavljena. I kad sam se probudio, ja sam intuitivno nekom svojom dečijom maštom zamišljao da ona i dalje živa. I to su neka moja prva sećanja. Još uvijek to nisam povezivao sa Bogom, sa sudom Božim, ništa o tome nisam znao. Kasnije već, kad sam krenuo u školu i kad sam počeo da čitam, sećam se moje te neke velike radoznalosti. Majka mi je kupila hiljadu zašto, hiljadu zato. Ja sam to čitao, onako gutao. I međutim, tamo nema ništa o smislu života, nema ništa o Bogu. I tada se dešava jedan prelomni moment kada ja pitam moju majku: mama, ja znam da tata se izjašnjava kao ateista, ali evo ti mi reci, ti si vernik, da li postoji Bog? Ona je tada meni rekla: ne znam. Nešto kao rekla u fazonu: mi to ne možemo znati ili niko to ne zna. Ona je tad ispovedila neki agnosticizam, dosta radikalan. Ja to tad nisam razumeo, samo znam da me jako pogodilo u srce. Zato što tad kad sam se ja lomio i kada sam se formirao intelektualno, meni je tada značilo da neko onako čvrsto stane sa tim nekim uverenjem da Gospod postoji. A ja to nisam imao u svojoj kući, svojoj porodici. I zato sam nastavio da se bavim naukom, da čitam te enciklopedije, dečije. Najviše sam bio opsednut svemirom i tim pričama, uopšte o poreklu života, pa onda Darwinova teorija evolucije. Meni to ništa nije bilo logično. Ja znam da sam to tada u tom periodu prihvatao kao istinu, jer nisam imao kritički um da mogu da sumnjam u te stvari. Ali duboko, negde intuitivno unutra sam ja osjećao da tu nešto ne štima. U svim tim teorijama da nešto ne štima. Tek kasnije kada sam se ja sreo sa kreacionizmom, sa teorijom ravne zemlje, ja sam vidio da čitav koncept univerzuma, beskrajnog, navodno beskrajnog svemira i tako dalje, da je sve to u stvari jedna maštarija. Teorija relativnosti, zašto i kako se planeta okreću oko zvezda, pa teorije galaksija. Međutim, tada sam je kao dete ja to upio, a već kad sam bio još malo stariji, hemija i fizika su me najviše interesovali, zato što sam mislio da ono što se nalazi iza stvarnosti, ta sakrivena duboka istina koja se nalazi iza pojavne stvarnosti, da se ona može otkriti kroz nauku. I ja kao solidno inteligentan dečačić, koji sam dobro baratao matematikom, sam najdublje moguće svojim dečijim umom ušao u fiziku i hemiju i u teorije koje objašnjavaju strukturu stvarnosti. Međutim, tamo nema ništa. Desio se u 6. razredu, ako se ne varam, jedan prelomni događaj za moj duhovni razvoj, kada jedna moja drugarica meni poklonila kalendarčić koji je na svojoj poleđini imao ispisanu molitvu Oče naš. Kaže meni drugarica ovako: ja odem, sakrijem se u WC ili negde pred neki kontrolni, pročitam ovu molitvu i dobijem dobru ocenu. Otprilike tako ona to meni rekla, ja sam to tako i prihvatio. Međutim, Bog, videći nešto, neku bogočežnjivost u meni, neki potencijal, on je mom malom dečijem umu i srcu
počeo da daruje razna čudesa. Na te najprostije Oče naš molitve, ja nisam znao ni kome se molim ni zašto, uglavnom sam tražio tako neke banalne dečje stvari, ocene, zatim neka devojka mi se svidi pa da se smuvamo i tako neke bezazlene stvari i besmislene, ali Bog je jednu po jednu ispunjavao i to čak neke stvari koje su meni činile kao nemoguće. Naprimjer, naučio im samo jednu lekciju. Slučajno sam znao jednu lekciju iz biologije i ona mene prozove kad sam bio potpuno nespreman i ja zavapim, Gospode, molim te, nek me pita samo tu jednu lekciju. I ona me pita. Ja sam znao da po teoriji verovatnoće, da ne postoji verovatnoće, nego da mora da postoji nekakav inteligentni oblik života, veoma moćan, koji me čuje i koji mi pomaže. To je moje prvo upoznavanje Gospoda. Međutim, hvala Bogu, crkveni na vidiku, crkvene literature nigde, a bio popularan časopis ta 90-ih, Treće oko. Ja sam tu jedino imao neki susret sa nekakvom duhovnošću i tu sam čitao. Bili su popularni tekstovi o moći autosugestije, o moći podsvesti. I tada meni počinje da se uvlači neka sumnja, pa ko zna, možda to ja svojim sopstvenim skrivenim moćima, kako to danas zovu zakon privlačenja, vortex, tako dalje, da to ja u stvari kreiram. Ali u osmom razredu desio se jedan događaj koji mi je razvejao sumnje, koji mi je definitivno potvrdio da nije u pitanju podsvest, nego da je od Gospoda. Ja sam u tom periodu detinjstva i rane adolescencije veoma patio od čestih upala uveta, koje su bile veoma bolne i kada sam otkrio molitvu, one su jednostavno prestale. Samo čim osjetim da će upala uveta da započne, da počinje bol da pulsira, ja krenem onako vatreno u molitvu i to nekako mine. I sećam se jednog dana, u selu sam bio, išli smo na neko kupanje, krene bol i ja kažem, dobro, sad ću ja to moći podsvesti i tako dalje, da krenem da pozitivno mislim i to će prestati. I tako ti ja pozitivno mislim, ništa. Bol se polako povećava. Ja već onako u panici smirim svoje srce i zavapim Gospodu, Gospode, ti mi pomozi. Ti učini da ovaj bol nestane. I taj bol je nestao. Ja sam tog dana shvatio da nemam ja nikakvu moć, nego da to Gospod, ako se ja smirim, može da mi da, da mi učini, da mi pomogne. Opisat ću još jedno čudo koje ovako deluje dosta neverovatno, a pogotovo meni u ono vreme bilo veoma neverovatno. Vraćao sam se kući zajedno sa jednim drugarom, najboljim drugarom. Mi smo stali ispred izloga, onako siromašni, 90. Vidjeli smo neki novi slatkiš koji se pojavio. Para nismo imali, ali smo onako čeznuli, čežnjivo ga gledali kroz izlog. I ništa, mi se tu raziđemo, on ode levo, ja odem desno kući. Nisam napravio ni nekoliko koraka. Kad zapnem nogom za nešto, šutnem. To je u pitanju bilo kao kinder jaje, a unutra su bili novčići. Ta 90-ih su ti novčići imali neku vrednost. I ja otvorim kinder jaje, prebrojim, a unutra u dinar, u paru. Baš onoliko koliko je taj slatkiš koštao. Tada su postojale te pare. Sjećam se čak i cene, bila je oko 60 dinara, zarez, nešto para. Ja u šoku zgrabim ono, trčim prema drugaru, zovem ga, ej, našao sam pare, pogledaj, vidi kakvo čudo Božije. Mi smo svi obojica srećni, ušli unutra, kupili to i pojeli, ali ja sam ostao zadivljen. Znao sam da je to prst Božji, znao sam da postoji nešto iza ove naše pojavne stvarnosti. A šta je to? Ko je to? Još nisam imao pojma. Posle toga dolazi srednja škola. Tada kreću nevolje, zato što proces upadanja u poroke, koji je počeo onako lagano u osnovnoj školi, drastično je ubrzan u srednjoj. Počeo sam da pijem, tu je onda došla i trava, učestale žurke. Kao posljedica toga, sve dublje sam tonuo u depresiju, popuštao u školi, ja sam išao u gimnaziju. A najgore od svega je bilo što sam tada imao veliku krizu smisla. Osjećao sam da život je besmislen. Iako sam ja znao da postoji Gospod, nisam znao kako da mu udovoljim, kako da mu priđem, kako da osmislim sopstveni život. Mi tad nismo imali veronauku. Moj jedini i značajan susret sa religijom u to vreme je bio
profesor književnosti Grbić, 15. gimnazije. Već u prvoj godini on je nama predavao Bibliju, neke lekcije, sećam se, beseda na gori i tako dalje. I on je religiozan čovek. Ja to ne mogu da sporim. Međutim, nije dovoljno crkven, on nije dovoljno svoju teološku svest izoštrio da mogu da pravilno rasuđuje i da to prenese učeniku. Bio je dosta pod uticajem okultizma i bavio se okultizmom, mada je to i prestao, ali on nije dovoljno raščistio u svojoj glavi šta je od Boga, šta je od Sotone i na koji način mi treba i na koji način je dozvoljeno da ulazimo u skriveni svet. I meni se u tom periodu desilo nešto da sam potpuno neoprezno ušao u okultizam. Mogu reći čak i nevoljno, ali to je posljedica velikog neiskustva i da nisam imao rukovoditelja. Kako je rasla poročnost u mom životu, tako je rasla i kriza smisla i depresija. Imao sam 16 godina kada mi se prvi put desio jedan događaj koji se zove paraliza spavanja ili paraliza u snu. Kada čovjek legne spava, u prelazu između budnog stanja i sna, a može se desi i kada čovjek se nalazi u snu, dolazi taj fenomen davljenja, odnosno zujanja. Ja sam to zvao zujanje zato što sam imao utisak da glava hoće da mi eksplodira, pritom vrlo otežano dišem i ne mogu da zovem. Sjećam se, ja čujem u hodniku u drugoj sobi svoju majku, ali ne mogu da je dozovem. Mogao sam samo da onako tiho ječim, a od delova tela nisam mogao ništa da pomerim, možda samo prste na nozi. Taj demonski napad je bio za mene strašan, ja sam mislio da sam na samrti. To je trajalo minut, ne znam ni sam koliko je trajalo tad prvi put, ali ja sam bio ubeđen i znao sam da ima neke veze sa tim demonskim silama, samo nisam mogao da ga objasnim nikako. Ti napadi su postajali učestali, oni su se dešavali sa vremena na vreme, nije bilo pravila, nisam mogao da predvidim. Sve do jednog momenta kada sam nekoliko godina kasnije pročitao knjigu o astralnoj projekciji. Tada sam prvi put video taj fenomen do detalja opisan na isti način kako se on i meni dešava. Knjigu je pisao neki Srbin, zaboravio sam kako se zove, ali on je bio učenik Carlosa Castanjede, proučavao njegovu literaturu i pokušavao je da primeni te okultističku praksu u svom životu i on je opisivao da je ta paraliza u snu u stvari neka vrsta kapije u astralni svet. I da nama astralna bića u stvari otvaraju portal da uđemo u astralni svet. I da mi ne bismo trebali da u tom trenutku pokušavamo da pomerimo svoje fizičko telo, jer to je nemoguće, nego samo da se projektujemo izvan tela. I tada sam se prvi put u toj knjizi susreo sa fenomenom lucidnih snova. To je taj fenomen kada čovjek se probudi tokom sna i ostane u snu. Ja onako naivan i mlad kakav sam bio i neiskusan duhovno, počnem da eksperimentišem sa time i pokušavam da izazovem to buđenje u toku sna. Pošto znam neke ljude koji su pokušavali da to nije ni malo lako, iz ove sadašnje distance, mogu reći da je to jedna stvar koju ti demoni sami daruju, oni sami tebi otvaraju ta vrata u astralni svet. Jer nekoliko dana kada sam bio odlučan to da primenim, ja sam osjećao neopisivi strah. Plašio sam se susreta s tim astralnim bićima, iako je ovaj čovjek naravno u toj knjizi objašnjavao kako je to poželjno, kako ćemo dobiti neke moći, kako ćemo dobiti neke magijske, šta ja znam, šta god nas zanima. Mene to ništa nije interesovalo. Ja sam ulazio u to iz puke radoznalosti. Zato mi se i obilo o glavu. Dakle, nekoliko dana sam osjećao neopisivi strah, ali sam taj strah nekako preguro i savest sam ugušio. I desilo se tada to prvo moje buđenje u toku sna, gdje oni savjetuju da u tom trenutku da se ne bi zaista probudio i telesno, moraš svoju pažnju da neprestano fokusiraš sa jednog predmeta na drugi, da ti um ne bude prazan, da se ne bi našao u krevetu. U tom trenutku ja sam dobio neopisivu euforiju otprilike kakvu čovjek ima kada je nadrogiran. Pošto sam ja pre toga i probao marihuanu i bio sam i navučen na alkohol, to je tačno mogu da ga uporedim sa tom euforijom koju droga daje. Svaki sljedeći put i svaku sljedeću noć kada bi se ja probudio, ja bih uspevao duže da se nalazim u tom astralnom svetu. U početku je to bilo 10 sekundi, 15.
Kasnije se to produžavalo na pola minuta, minut, a i sama ta euforija je postajala, bivala sve manja i manja. I dobro je poređenje sa drogom i kod droge se slična stvar dešava. Posle nekoliko vremena kod mene se desio obrnuti problem. Ja sam počeo nevoljno da ulazim u astralni svet protiv svoje volje i više nisam mogao sopstvenom voljom iz njega da izađem. Morao sam da zasednem tamo negde gde sam se našao u tom svetu, da zatvorim uši i oči i da se molim Bogu da me odatle izbavi, jer nisam mogao više svojom voljom da se probudim. Hvala Bogu, ja tamo jesam imao neke susrete sa demonima, koje ne bi opisivao onako detaljno, pošto ja nisam prizivao demone. Nisam želao da steknem neke moći magijske, niti bilo šta slično, samo sam onako eksperimentisao. Međutim, hteo ne hteo, tamo demoni dolaze. Ja sam mnogo kasnije osetio posljedicu, pa i dan danas osjećam posljedicu tih susreta sa demonima što sam im otvorio vrata. Ali da celu ovu priču za sada ostavimo po strani, meni se desio još jedan ključni događaj u srednjoj školi. Imao sam 18 godina kada sam prvi put na televiziji gledao Miroljuba Petrovića. To je meni bilo bum, neki wow efekat se javio, zato što sam po prvi put mogao Boga i duhovnost da povežem sa nekom religijom, konkretno sa hrišćanstvom i sa Svetim pismom. Od tog momenta ja postajem religiozan, još uvek ne i pravoslavan, zato što mi je pravoslavlje bila teška hrana. Ispričat ću jednu epizodu koja je bila prekretnica za moj prvi ulazak u pravoslavlje. Imao sam dva ulaska, ovaj prvi bio neuspešan, ali je bio značajan. Nalazio sam se na moru, čitao sam knjige kao što je Igra života, čista magijsko-okultistička literatura, Zakon privlačenja, Vortex i tako dalje. I ja sam po svaku cenu želao da izgubim nevinost, pošto sam imao 18 godina. Mene je bilo sramota da budem nevin u to vreme. I hteo sam da iskoristim te neke moći podsvesti i tako dalje, da privučem neku devojku. I dobro je krenulo, upoznao sam devojku, to je bilo bukvalno zadnje veče na moru, kad sam ja sebi zacrtao da ću taj svoj cilj da ostvarim. I upoznajem je taj zadnji dan na brodiću, devojka je bila prelepa, naša gastarbajterka, živela u Nemačkoj. Ja sam se na prvi pogled zaljubio, mi smo se dogovorili da se nađemo isto veče u Budvi ispred nekog hotela gde je ona odsela. Ja sam inače bio u Bečićima i mi smo se sreli u Bečićima. I to veče ja sam srećan, idem u Budvu da se nađem sa njom, međutim, ja ne mogu da nađem taj hotel. To je još uvek, to je 2000. godina, nema mobilnih telefona, ja njen telefon nisam imao, tad nisu ni postojali mobilni, kako se ja sećam. I ja sam bio onako tužan, jedino što sam našao sa tim imenom što mi je ona ostavila je nekakav fana, tako nešto. I tu sam ja čekao, pošto se ona nije pojavila, bio neki štanc sa knjigama i prodaju se knjige Vladike Nikolaja. I ja naletim na knjigu Vera svetih. I onako već malo tužan i nesrećan zbog svega što se desilo, uzimam da čitam knjigu i desi mi se neki aha efekt. Da ja po prvi put shvatam da nije Bog taj koji je nama sluga i on treba da služi našim željama, da ispunjava naše životne hirove i tako dalje da bi mi bili srećni. Nego da postoji neki zakon u univerzumu, neki moralno-religijski zakon koji smo mi dužni da ispunjavamo, da počnemo da ispunjavamo, da bismo bili srećni, da bismo se njemu približili. Pošto sam ja u to vreme imao neku terapiju, pio sam neke antidepresive, skidao sam se sa alkohola i sa marihuane, ja sam istog momenta odlučio te lekove da bacim. Zato što sam shvatio da onaj smisao za kojim sam ja čeznuo, koji sam tražio, da sam ga napokon našao. I to je moj prvi ulazak u pravoslavlje, kada ja sa 18 godina odlučujem da upišem bogoslovski fakultet, da istražim tu istinu i da pronađem Boga. Još uvek nisam bio crkven. Nisam išao u crkvu, nisam čitao pravoslavnu literaturu. Međutim, i ono malo što sam znao je govorilo da bi se ja približio Bogu, moram da se odreknem stvari koje su meni najslađe u životu, prema kojima sam već imao razvijenu strast. A to je strast prema suprotnom polu. Morao sam da se odreknem devojaka, bilo kakvih odnosa pre braka, erotskih filmova, rukobluda i tako dalje. Žurki, izlazaka, provoda. Ja sam mnogo volao da izlazim, da pijem,
i nikako to nisam mogao u svojoj glavi da prelomim. Nisam mogao da shvatim kako ću ja biti srećan ako se odreknem svega ovoga što mi je najdraže u životu. I sa takvim nekim lomovima u sebi ja upisujem Bogoslovski fakultet, bivam oduševljen predavanjima, intelektualnim nivoom, studentima, mi smo imali tako beskrajne neke filozofske rasprave i u jednoj od tih rasprava meni jedna koleginica ubaci crvić, kaže kako Bog može da bude u raju srećan ako se neko muči u paklu, ili kako bilo ko može u raju da bude srećan ako se neko drugi muči u paklu. I to meni taj neki crvić meni rovario i već posle prvog semestra za novogodišnju žurku meni se nešto prelomi u glavi. Ja u stvari shvatim da ja ne mogu da verujem u hrišćanstvo, zato što hrišćanstvo ispoveda veru u raj i pakao, odnosno uči da je pakao večan. Ja s tim nisam mogao da se pomirim. I onda sam počeo tu temu da razrađujem u svojoj glavi i došao sam do zaključka da nikakva ljudska sloboda nije moguća sa filosofskog stanovišta, nije shvatljiva. Zato što imamo, ako postoji posljedica nečega, mora postojati njegov uzrok. A ako postoji uzrok, onda ne postoji sloboda. Pritom, na svaki uzrok vodi do prvog uzroka, a to je Gospod. I tako sam se ja pogordio tim svojim nekim razmišljenjima, odbacio sam hrišćanstvo i počeo sam duhovno da tragam za nečim drugim. Iako sam nominalno bio član i student Bogoslovskog fakulteta, i to pravoslavnog. Ja sam u narodnom periodu potpuno zapostavio studije, niti sam šta učio, niti sam izlazio na ispite i sve što sam u tom periodu čitao nije imalo nikakve veze sa pravoslavljem. Ja sam bukvalno živeo i stanovao sam u gradskoj biblioteci, sve što mi je dolazilo pod ruku od istorije, psihologije, raznih religija, dalekoistočnih, bliskoistočnih, sve živo, sve sam čitao. Međutim, Bog je tad napravio jedan rez u mom životu, tako me je blokirao da ništa nisam mogao da učinim. Samo sam tako životvario, trošio Bogu dane, da bi nekoliko godina kasnije u toj biblioteci naišao i na jednu pravoslavnu knjigu. To je bio starac Kleopa, neke njegove izabrane besede. I ja sam onako, eto, čisto iz radoznalosti uzeo i tu knjigu. Međutim, kad sam došao kući i počeo da čitam, nešto je počelo u meni da se menja. Ja sam osjetio da tu ima nešto. Iako on nije dao odgovore na ona moja prokleta pitanja kojima sam se bavio. Ali on je pokazao u nekim svojim tekstovima tu čudesnu silu molitve i tu čudesnost pravoslavlja. Da pravoslavni svetitelji, ako se očiste i ako se približe Bogu, mogu zaista da posjeduju veliku blagodat i velike te blagodatne darove. I to je mene zaintrigiralo. Ja sam u jednom trenutku odlučio da pružim Bogu šansu, odnosno da probam. To nije bilo lako, ja se sjećam da sam od toga dana nešto se kidalo u meni, to su suze išle, suze su lile. Trebalo je odbaciti tog mog demona gordosti, tog mog slobodoumnog i gordoumnog demona i da onako se približim Bogu smirenim srcem i da kažem verujem Gospode, pomozi mome neverju. Sutradan ujutru sam se probudio, došao sam na fakultet i ja sam onako radosno kao dete počeo da govorim svojim kolegama ja verujem. I u meni je počela da se tako puni neka blagodatna energija koje nisam bio svestan, ali znao sam da se nešto desilo. Zato što sam osjetio neku vedrinu u svome srcu. Više nije bilo tih teških misli koje su me mučile. I vraćam se s jednim kolegom kući i mi smo u autobusu i tad se dešava jedno veliko čudo. Njega napale neke teške pomisli i on se sećao nekih svojih problema u životu i pričao je o tome. Onako bio dosta potišten i mračan i ja sam se molio u sebi, bilo mi ga je žao i u jednom trenutku ja sam primetio devojku iza mene koja je bila onako lepo sređena, našminkana i koja je zračila tom nekom energijom seksualnom i zavodničkom i bila je stvarno lepa i slala mi je tu svoju žensku energiju, privlačila mi je pažnju, ono što devojke normalno rade prirodno. Međutim, ja sam se toliko napunio te neke blagodati iznutra koje nisam bio ni svestan, da sam u jednom trenutku bukvalno video i doživeo neki zid između mene i nje. Nikakva njena ženska energija mene nije mogla da dotakne. Ja nisam osjećao bukvalno nikakvu privlačnost prema njoj. Ja sam u jednom trenutku osjetio da imam neku neiskazanu radost u srcu. Neki mir koji nikad do tad nisam doživeo. I shvatio sam da je on direktno taj mir dar od Gospoda.
Ja sam navikao do tada da bi se osjetio srećno, da bi osjetio mir, radost ili neku euforiju, to mora da bude neki spoljašnji nadržaj ili preko neke devojke ili preko nekog opijata. Međutim, ovdje se desilo sasvim suprotno. Ništa od opijata nisam uzeo. Što se tiče devojke, čak šta više, osjećao sam neku vrstu odbojnosti, duhovne odbojnosti. I tad sam ja shvatio da postoji duhovni svet, da postoji svet blagodati, da postoji neka nagrada od Gospoda, već sada i ovdje, ako se odreknemo onoga što jesu gresi i onoga što jesu naše strasti. Znači da naša borba sa samima sobom nije uzaludna. To se sve desilo 2004. pre tačno 15 godina i meni su tada neke kolege, posebno dvojica najboljih drugara, mnogo pomogla da napravim te svoje neke prve duhovne korake. Prva ispovest, prvo pričešće i prva ta neka veća blagodat. Naravno, ta prva blagodat se posle toga potroši, to su sve onako neke normalni razvojni put jednog čovjeka u veri i to je već druga tema i druga priča, jednom drugom prilikom. Nadam se da vam se dopalo i da je ova moja priča nekome bila inspirativna. Obavezno se pretplatite na kanal, lajkujte i podelite, a mi se vidimo sljedećom prilikom. Pozdrav, draga braćo i sestre, i Bog vas blagoslovio.